Vasko, dobar dan. Dobar dan, Paune. Nismo se skoro ni čuli ni videli. Nismo, puno posla. Ajde malo samo se vrati nazad kao malo pre. E tako. Može, a? Znaš kako beše u Crvenkapi, da te bolje vidim. A jel me bolje čuješ? Da, i dobro te čujem. Bravo. Dobro je raspoloženje i kod tebe i kod mene. Juče sam razgovarao sa Gagom Bjelicom i dobio sam informaciju koja me oduševila. Ako ne može Piroteka bar Dimitrovgrad, da Pirot 3x3 vidimo kod vas. Čestitam na želji, organizaciji, pa ćemo se videti u subotu i navijati. A sad da čujem tebe. Hvala puno. Pa evo, ipak je Dimitrovgrad košarkaški grad, jel tako? Tako da imamo jednu dobru saradnju sa organizacijom 3x3, to jest BG Liga i sa Arenom Sport, i iz toga se izrodila, da kažem, inicijativa od strane turističke organizacije Caribrod, menadžmenta koji ja vodim, da kažem, da jedan turnir dođe kod nas u Dimitrovgrad. I bilo je ideja kako ćemo, šta ćemo, trebalo je da bude tokom leta, međutim olimpijske igre, turniri, slotovi koji se igra u Evropi i u svetu, tako da smo došli na ideju da celokupnu ovu manifestaciju organizujemo kada je i svečanost povodom proslave dana opštine Dimitrovgrada, to je 21. septembar, sada u subotu. Pun pogodak! Jeste. I tempirali smo termin kada je dosta tih ekipa i slobodno, jer znamo da sve ove kvalitetne ekipe igraju i ove slotove u inostranstvu. Ima poklapa nam se izgleda u Kini jedan turnir sada svetski, međutim po odazivu ekipa koji će doći u subotu ovde u Dimitrovgrad mogu da vam kažem slobodno da smo prezadovoljni. Mislim da ćemo imati jedan veoma dobar i kvalitetan turnir gledajući ekipe, i po prvi put će, da kažem, ljubitelji ovog sporta u Dimitrovgradu, to je i sport koji je maltene u zamaku, sve više popularni, ajde da ne kažem da je popularniji od košarke, nije sigurno još uvek popularniji od košarke, ali mislim da će biti jedna odlična promocija 3x3 basketa i naravno Pirotski okrug ima jedno od najkvalitetnijih ekipa ne samo u Srbiji nego i šire, tako da ćemo uživati, ja se nadam, u subotu u bravurama svih tih sportista i ekipa. Dva detalja, veoma značajna. Sad neka se ne naljute drugi organizatori, ali Gaga Bjelica mi je rekao da BG Liga, ajde da kažem, ima najbolju organizaciju, što je jako bitno za sve vas. I drugo, arena je tamo gde je basket, tako da će širom Srbije pa i dalje videti ovaj turnir, ali i videti i čuti u Dimitrovgradu, što je jako bitno. Jedan mali grad, sportski grad, grad koji po tradiciji, moram i to da kažem, košarka se rodila prvo u Dimitrovgradu, pa onda u Pirotu, pa onda dalje, tako da vi ste, što se tiče ovog sporta, imate bogatu tradiciju i moje poštovanje za to. Hvala vam puno i trudimo se da na svakom koraku to promovišemo, i sama ideja se izrodila iz toga da, kao što ste mi rekli, veoma dobar koncept je napravljen između 3x3 organizacije i Arena Sport, tako da je nama u interesu da se i čuje za Dimitro, da se i vidi, da se i čuje da smo mi jedna od kolevki košarke u Srbiji, da imamo jedno od najstarijih klubova u Srbiji, i bivšoj Jugoslaviji četvrti u bivšoj Jugoslaviji, drugi u Srbiji, i naravno idealna prilika da 8 sati prenosa koji ćemo imati na Areni Sport iskoristimo za jednu veoma lepu promociju naše opštine, i naravno to je još jedan od vidova turizma, sportskog turizma, kroz promociju naše opštine. Znam po praksi da organizatori dan ranije objave ko će sve učestvovati, a ja ću te zamoliti ekskluzivno da nabrojimo neke ekipe
koje ti, s obzirom da si dugogodišnji košarkaš, dobro znaš i za koje, ajde da ih ne smestimo među favorite, ali među poznatije. Da, da, da. Pa u početku je dogovor i sama organizacija 3x3 ima svoj kostur koji se sastoji ili od 12 ili od 16 ekipa. Dogovor je bio da učešće na turniru uzme 12 ekipa, međutim sada po ovom preseku danas ima 14 ekipa prijavljeno. Organizator zadržava pravo pravljenja kostura, to je organizacija 3x3 koja će sutra, to je pre početka turnira, u subotu pre početka turnira objaviti grupe, objaviti kako će se igrati i kojim sistemom. Ja slobodno mogu da kažem da smo, Boga mi, u Dimitra doveli 4-5 veoma ozbiljne ekipe, pa mogu slobodno reći koje su prvi 10 u Srbiji. Tu prednjači ekipa Pirota koja je igrala i finale naše lige, koja igra i slotove širom zemlje i širom inostranstva, koja je jedna od 2 ili 3 najkvalitetnije ekipe u Srbiji, koja će imati priliku da se predstavi i našim sugrađanima. Naravno, ja se nadam da će dosta Piroćanaca doći u subotu ovde da bodre svoju ekipu. Pored toga imamo ekipu Slodesa, koja je takođe veoma ozbiljan protivnik. Slodes igra sve, celokupnu ovu ligu u Srbiji i takođe učestvuje na međunarodnim i na domaćim turnirima. Sada ne nabrajam koji igrači igraju za te ekipe, ne. Kada kažem ekipa Slodes i ljudi koji prate basket znaće o kojoj se ekipi radi, zaista je veoma, veoma kvalitetna ekipa. Onda Partizan, košarkaški klub Partizan, koji je od samog starta želeo da dođe ovde u Dimitrovgrad i svi ovi klubovi manje više što igraju po celoj Srbiji, ali nikad nisu došli u ovom delu, nikad nisu bili u Pirotskom okrugu, to jest nikad nisu bili u našoj opštini i privukla ih i sama inicijativa naše opštine koja je i mala i koja hoće da se predstavi u najboljem svetlu, da dođu da vide kako to izgleda i da vide našu sportsku infrastrukturu i naravno nagradni fond je ih i privukao i glavna nagrada koja obezbeđuje slot za Moskvu, to je na učešće na turniru u Kalugi, to je predgrađe Moskve u novembru mesecu. Partizan dolazi ne u punom sastavu zato što ima 2 povređena igrača, ali dolazi kombinacija 2 seniora i 2 U23. Onda imamo ekipu Voždovca koja dolazi u punom sastavu, sem svi znaju Luković. Da, da, svi znaju igrača iz Mornara Bara centra, svi njega znaju, tako da on je zbog profesionalnih obaveza koje još uvek ima prema košarkaškom klubu Mornar iz Bara, mora da ode u Crnu Goru, inače celokupan ovaj njegov tim dolazi ovde na naš turnir. Onda mi imamo ekipu Bix Agro, koja takođe ima jednog Piroćanca u svom sastavu, Borka Đorđevića, koja je zadnja 2 turnira u Srbiji osvojila. Jedna takođe veoma kvalitetna i mlada ekipa i dobra. Onda redom ću nabrajati, imamo ekipu 3x3 OHC, to su ekipe iz Novog Sada, iz Kragujevca, iz Beograda, mešano je cela Srbija, ekipa Atlantik, 3x3 Leskovac, Kosa, Palkis, Samba Kafa, Krupanj takođe učestvuje, onda ekipa Jamajka 3x3 i Šup iz Beograda. Da. Ukupno 14 ekipa, vidjet ćemo kakav će danas biti presek, mislim da su do danas prijave, vidjet ćemo kakav će danas biti presek, ali ja mogu slobodno reći kada pogledam ove ekipe i kada pogledam kvalitet svih ekipa, da će turnir biti veoma jak i veoma dobar. Vasko, jedan mali Dimitrovgrad, izvini ovo mali u odnosu na Beograd i ostale gradove, da. Obezbedili ste nagradu od 160.000 za prvo mesto, svaka čast. Da. 160, je li tako? 180 prvo mesto. A, bravo, izvini, smanjio sam. Ali ono što je možda i važnije, a to je da ste obezbedili i slot. Izvolite reći. Da. Da. Pa, opet, ja se zahvaljam i ljudima iz 3x3 organizacije. I sami ste rekli da ja dolazim iz košarke i znam sve te ljude koji rade to, imamo i jedan prijateljski odnos i ajde da kažem, hteli su i da nas ispoštuju, što smo uložili toliko energije da dovučemo, to jest da dovedemo, ne loše sam se izrazio, da dovedemo ovaj turnir u Dimitrovgrad i oni su hteli da pokažu da jedna mala sredina
može da organizuje ovako veliki turnir koji će imati svoj slot i oni su nas nagradili time što su nam dali slot da naš turnir dobije slot za Moskvu. Naš portal, mi pratimo, kako sam ti malo pre rekao kad smo se dogovarali u stopu, ekipu Pirota, prosto iz minuta u minut objavljujemo, tako da kad bude objavljen žreb, kada se bude znalo, mi ćemo i to objaviti, tako da će svi koji budu hteli da dođe u Dimitrovgrad već na našem portalu saznati žreb, kada igra Pirot, kada igraju drugi, bit će tu navijači i Partizana. Kad počinje, samo to da kažemo? Da, turnir počinje u subotu u 13 časova zvanično. Ljubitelji košarke i basketa mogu da gledaju i prenos na Areni Sport. Ne znam još uvek na kom kanalu Arene Sport će biti prenos. Zaista nas čeka jedan predivan vikend, pun manifestacija u našoj opštini, zato što je i centralni dan opštine, to je svečanost povodom proslave dana opštine, imat ćemo i ulice starih zanata, imat ćemo još neke turnire, ali i centralna manifestacija je 3x3 turnir. Jedino možda meni ostaje žao što nismo mogli neke naše ekipe da predstavimo ovde, jer uvek organizator 3x3 daje mogućnost lokalnim ekipama da se prijave, nebitno kog su kvaliteta i ranga, međutim nismo imali odaziv lokalnih ekipa i da kažem ajde neku možda i saradnju sa košarkaškim klubom, ne znam zbog čega, ali ok, jedna prilika da predstavimo ovaj sport, pa možda ćemo u budućnosti imati jedan ozbiljan tim, ne samo iz Pirota, nego iz Dimitrovgrada. Da, rekao smo sve počinje u 13, istog dana se završava uveče, mesta da, događaja. Nekdo oko 21 bi trebalo da bude finale, tako da otprilike to je jedno 7-8 sati basketa. Mesto događaja, sportski centar Mladost, onaj teren tamo gde se igra... Sportski centar Park, nešto. Pardon, sad je sportski centar Park. Dobro, igra se na onom rukometnom, odnosno terenu za mali fudbal, je li tako? Tako je. Tu će biti postavljena podloga za 3x3, iskoristit ćemo naše reflektore, naše tribine, da ne bi dodatno opremali celokupno igralište, tako da uslovi su, producenti su već bili, ljudi iz organizacije su već bili, oni su oduševljeni sportskom infrastrukturom našeg sportskog centra, tako da i oni su sami rekli da ovo već ide u dobrom smeru i bit će dobar turnir. Biće to spektakularno, imaju oni i one voditelje posebne, kamere, arene i tako dalje i tako dalje, uživat ćemo. Vasko, još jednom moje poštovanje za ovaj turnir, čestitam i vidimo se naravno u subotu. Hvala puno i pozivam sve ljubitelje da se u subotu vidimo u sportskom centru. Upravo tako, hvala i pozdrav. Hvala, pozdrav.